E sad, drugi deo koji me interesuje da izađemo iz Vrnjačke Banje. Ja sam lokal patriota, Piroćanac. Ja smatram da Pirot ima najlepši kraj koji je moguć za turista. Ima predivnu Staru planinu, ima Kotlinu, ima brojne istorijske spomenike, tamo je prolazio taj Via Militaris, ima mnogo toga, ima dobar prostor za poljoprivredu, što je jako bitno za dalji razvoj našeg kraja. Kako politika, neću da kažem ko, gleda na razvoj turizma, eto Vrnjačke Banje, eto Pirota, Stare planine, nacionalni park, ima dosta različitih problema. Šta kaže vaše 30-godišnje iskustvo? Ono što ću vam reći je, pre svega, moja asocijacija za Pirot i Pirotski kraj je gastronomija. To je nešto što Piroćanci i turistički, kako da ne. I imam je sad u frižderu. Ili imate u ponudi? Ne, u ponudi. Mogu sam da vam donesem. Ne, u ponudi, ali piratska peglana kobasica i ceđeno mleko, tako, to je nešto omiljeno što ja ovčem, tako. Da. Ceđeno, to je nešto zaista što ja svaki put kad je pomen o Pirotu, ja zaista to pomislim na to i to je prva asocijacija kod mnogo ljudi, dakle... Krčkavalj. Autentika, tako, i pirotsku školu, imate čuvenu mlekarsku školu Pirotu, da, tako. Da. Ono što mnogo ljudi pomisli je sigurno gastronomija. To je ono šta treba akcentovati. Jede se dobro u Pirotu. Roštilj je odličan, da znate. Roštilj je bolji nego u Leskovcu, slobodno mogu da, tako da, je, da bravo. Kažem. To malo ljudi zna, ali to zaista treba napomenuti. I treba negovati tu gastronomsku kulturu, treba je zapravo ne negovati, nego treba joj još malo promocije, treba je podići na jedan viši nivo i marketinški odraditi uopšte kao temu. To je u stvari catch, to je ona udica za široke mase. Naravno, taj ruralni turizam koji obiluje u pirotskom kraju i banjski turizam, mogu da vam kažem, Zvonačka Banja je jedan biser Srbije, nažalost, sada, koliko čujem, van funkcija, tako? I sad se pojavlja neko tamo. Postoji malo i versko turizma, manastir Poganovo, čini mi se, ali tako? Da, da. Ma ima toga mnogo. Ima mnogo lepih, mnogo lepih krajeva. Ma ima predivnih sela, puteve treba srediti. Da tako se ljudi da vrate. Tu postoji šansa, tu postoji ogroman potencijal, zapravo samo treba to sve moguće raspoložive snage ustrojiti u jedan smer, na čelu naravno kako to kod nas funkcioniše sa turističkom organizacijom i sa lokalnom samoupravom koja mora zapravo da bude generator svih tih... Mi imamo vrednog momka u turističkoj organizaciji, ali neće jedan. U svak slučaju da je jako bitno da se dopre do sela, hoće ljudi, ja sam bio u nekim selima do kojih ni traktorom ne možete stignuti. Recimo, zove se selo Pasjač. Pola Pančeva, jedan deo Beograda su otude. Svi bi hteli da se vrate, da naprave kuće, tamo ima jedno predivno jezero. U svim tim selima ima mnogo toga. E sad, ovi Piroćanci koji su otišli, njihovi dedovi, ovi sad rade Tigar, ne znam, tamo, vamo i ne mislim. Potrebno su ljudi s parama da dođu gore, da naprave hotele, da grad sledi. Ja sad vama predlažem, to ću od vas da čujem. Da kažem nešto, to je ovako malo teško dati sud bez nekog konkretnijeg angažovanja, odnosno pre svega je potrebno napraviti jedan master plan razvoja šire destinacije. Ja sam siguran da Pirot to može i da Pirot ima... Imamo Zavojsko jezero. Imate Zavojsko jezero. 18 km. Imate... Pastrmku. Tako je. Znate li da se iz planinskih tih rečica može ovako voda pije kao iz vaša čaša? I budite sigurni da će doći i Pirotski kraj na red. Vidite da se Srbija razvija, da Srbija ide nezaustavljivo u jedan ozbiljan napredak, jedan ozbiljan progres i doći će vreme, samo su pitanje ljudi, doći će vreme kada će Pirotski kraj, siguran sam, da oživi i da postane popularno. Ono što bih vam rekao je da se treba držati gastronomije i treba promovisati pirotske specijalitete na svakom mogućem koraku. I sve lepote gore. I sve... Ko vam je predsednik turističke organizacije?
Imamo direktora turističke organizacije Ivan Trifunović, da, jedan sjajan. Ajde da napravimo jednu ekipu koja će dođe od, zašto da ne? Odavde. Ja ću tamo predložiti, pa... Mi, da ili ćete vi prvo kod nas, ili ajde, kod pa nas. Ćemo ja, da se dogovorimo. Uz to, ja sam i na čelu vodim jedan klaster, zapravo udruženje turističke privrede Vrnička Banja, jedno udruženje svih hotela, a u Banji ih ima preko 15 velikih hotela sa visokom kategorijom. Ajde da se spojimo. Zapravo napravimo jednu uzajemnu posetu, uzvratno da vi nama predstavite potencijale pirotskog kraja i gastronomski, pre svega mi svi volimo da pojedemo i popijemo, slobodno mogu da kažem, a uzgred, ja imam jako dobro drugara u Pirotu, bili smo u vojsci zajedno i eto, to će biti prilika da posetim mog Pirketa. A svi piročanci zovu Pirke. Mog Bojana i Andonovića, tako ja pozdravljam ga ako bude gledao ovaj prilog, gledaći vjerovatno, tako da... Vidjet ćemo se. Vidjet ćemo se, Bože. Neka da Bog zdravlja sam. Tako, svako.